Poštovanje moje, poštovani gledalci, evo opet sam sa vama u jednoj novoj zanimljivoj temi koja će vam sigurno biti od koristi. U jednom od prethodnih videa sam govorio koji su to sigurni znaci da možete da prepoznate kad se nekom sviđate. Pa smo pominjali vizuelni kontakt, dodirivanje po kosi, blago dodirivanje po ramenu ili leđima, želja da se komunicira sa nekim, znači pokazivanje nekog interesa. Detaljno sam to objasnio u tom videu. Danas pričamo o kontraznacima. Kako prepoznati da se nekom sigurno ne sviđate i da ne gubite svoje dragoceno vreme na tu osobu. Znam da će to malo da povredi vašu sujetu, vaš ego, pa će neki da se zainate. He, jeste, kaže, ja se njoj ne sviđam, e, ima vala da joj se sviđam. Pa ne ide to baš tako. Mislim, objašnjavao sam u jednom videu i kako postići da osvojite neku osobu kojoj se ne sviđate u jednom trenutku, kako da postignete da joj se sviđate, da joj se ponovo sviđate, ali u ovom videu ćemo govoriti kako da prepoznate da se nekoj osobi ne sviđate. Znači, kao prvo, vi ste primetili neku osobu i ona se vama sviđa. Ne poznajete. I sad tu ste u nekom lokalu, nekom kafiću, sedite, ali ne sedite zajedno, nego ona sedi sa svojim društvom. Vi gledate prema njoj i ona primeti da je vi posmatrate. Jel, aj pričamo sad recimo o devojci. Devojke vole da gledaju ko njih gleda i to im prija. Međutim, posebno im prija kad ih gleda neko ko se njima sviđa. Da joj se sviđate, ona bi vam uzvratila pogled i to sa smeškom. A ako ona primeti, znači ovlaš vas pogleda i primeti da ste je gledali, ali namesti neku mrzovoljnu facu, ovako, nekako, ne nasmeje se, ne uzvrati vam pogled onako malo duže, to znači da joj se ne sviđate. Niste u tom trenutku zanimljivi. Dobro, nemojte sad misli da su sve lađe potonule. Uvek ima metoda kako da se vi toj osobi, ajde da kažem pod znacima navoda, nametnete. Znači da iskažete neke svoje osobine koje imate, za koje ona ne zna. Jer ovo je samo na prvu loptu, ovo je samo vizualni kontakt. Vi se njoj, ajde da kažemo, iz te njene perspektive, gde ona sedi za stolom sa svojim prijateljima, vi ste tamo negde sa drugim društvom, iz te perspektive, u tom trenutku, tako stoji konstelacija stvari, takva je konstelacija stvari, takva je situacija. Međutim, to ne znači da ne može da se promeni. To je prvi znak, znači da se nekom ne sviđate. Jednostavno, ne da se samo ne sviđate, nego ne zapaža vas, niste bitni u tom trenutku. Druga situacija, sad sticajem okolnosti, eto, vi ste uporni recimo i prepoznali ste nekog lika tamo u njenom društvu, znate ga onako iz viđenja. I kasnije nešto porazgovarate s njim i pitate ko je ta devojka tamo u tom društvu, ovo ono, i on kaže ko je, gde radi, ne znam šta, i sad vi, eto, slučajno, kao slučajno, neki dan prođete tamo, taman u vreme kada ona završava posao i prođete tamo, eto, da vas ona još jednom zapazi, možda vas je zapamtila onda kad ste se videli u tom kafiću i prođete tu čisto da ispitate. I ona vas recimo pogleda, ovlaš, ali isto ne nešto značajno. I to vam isto govori da im niste nešto mnogo zanimljivi. I sad stvori se neka situacija, neki drugi dan,
ponovo ste u nekom lokalu i tamo je taj vaš prijatelj isto sa njom i pošto ste već tom prijatelju nešto govorili o toj osobi, on vas, vi ulazite u kafić i on vas pozove da sednete sa njima. I vi to znači obe ručke prihvatite ili je i ta osoba tamo. I sad je druga situacija. Sad se upoznate onako formalno, pružite jednu drugom ruku, prijatelj vas upozna i sad vi možete već da se pokažete u nekom boljem svetlu da vas ona upozna. I vi počnete neku priču. Ako ona pozitivno reaguje, znači smeška se, to je dobro na tu vašu priču. Ako ne reaguje uopšte, ne smeška se, znači isto nije impresionirana. Počnete s njom neku temu, direktno i nešto pitate. Ako vam ona šturo odgovori da ili ne, znači što kraći odgovor, to je veća šansa da joj se ne sviđate. Pogledajte izraz lica. Ako joj se ne sviđate, neće biti nasmejana. Neće smejati uopšte. Znači, smatraće vas kao nekim napasnikom, kao nekom dosadom, kao smatraće vas kao za nekog lika koji je smara, kao smarač. Znači, ne sviđate joj se fizički i nije zainteresovana ni za vaše priče, ni to sve šta imate da kažete, ni za vaše dogodovštine, ne pita vas ni gde radite. Znači, vidi se to po izrazu lica. Znači, ako se ne smeje, ako je namrštena, ako vas ona sama ništa ne pita, ili ako vas pita čisto onako iz kulture da ne ispadne da je nekulturna i da je gruba, pa vas čisto onako iz kurtoazije nešto pita kratko, a čak ni ne sačeka da joj vi odgovorite, vidite da počne da zvera negde levo desno, znači ne gleda u vas dok joj pričate, to je isto siguran znak da joj se ne sviđate. Ako zauzme odbranbeni stav, to je ovako kad prekrsti ruke, kad prekrsti ruke ispred grudi, to je znak koji kaže stop, ne prilazi. Zabranjena teritorija. To je odbranbeni stav, takozvani. Zatim, umesto da namešta kosu i da se popravlja svoj izgled, ona to ne radi, nego recimo uzme ovako pramen kose i nervozno ili ga uvrće oko prsta ili ga čupka. To znači da je nezadovoljna, da je nervozna. Da li je nezadovoljna vama, ili je nezadovoljna nekom situacijom drugom, ili je nezadovoljna što je uopšte u društvu, u tom društvu trenutnom, uglavnom nije zadovoljna. To su sve znaci da je se baš nešto ne dopadate. I sad, ajde da vidimo neki sledeći scenario. I to je sad taj susret prošao kako je prošao, vi ste se formalno upoznali. Ona vas naravno nije pitala za broj telefona, ali vi ste uporni, pa ste pitali nju. I sad ona da ne bi ispala nekulturna, pošto ste se već upoznali preko zajedničkog prijatelja, vi ste pitali za broj telefona, i to čak pred prijateljem, pred tim društvom, i sad ona da ne ispade nekulturna, eto nekako vam i da broj telefona. Čisto kao eto vi bi hteli s njom da odete na piće jedno. I ona vam da broj telefona, ali vidite po njenom izrazu lica da nije baš oduševljena time. I sad prođe neko vreme i vi nju zove, ona vas naravno ne zove, zato što vam nije ni tražila vaš telefon uopšte. I sad prođe neko vreme, vi ste uporni i zovete i ona kao, da, ko je to? Pa kao ne može ni da se seti ko ste. Da li namerno ili stvarno ne može da se seti ili se samo pravi. To vam isto govori da ste joj nebitni. I sad, na neko vaše insistiranje, možda ona sad
u nekom specifičnom položaju, možda se nešto izdešavalo s njom, nešto je razočarana u bivšeg momka s kojim je raskinula ili tako nešto slično. Pa onda ste i vi dobro došli, ajde, da ode s nekim na piće, čisto malo da, eto, da vidi. Možda ima neke šanse tu, ali vrlo je to sve nevoljno. I sad nađete se vi na piću. I ona dođe i vidite da opet ima facu onako polu namrštenu, da nije nasmejana. Vi je pitate gde da sednete, pošto ima jedan sto u sredini, gde je gužva, ima jedan sto kod vrata, gde je isto gužva, i ima nekoliko stolova po ćoškovima gde je ovako intimna atmosfera. I ona naravno ne odabere one gde stolove gde je intimna atmosfera, nego odabere ovo gde je gužva. Da možda vidi ko tu prolazi, jer vi ste možda samo paravan da ima s kim da sedi, da ne sedi sama, ne bi li našla neku bolju priliku od vas. Vi ste samo, da kažemo, možda nije dobar izraz, ali moneta za potkusurivanje, ajde tako da kažemo, ili neko prelazno rešenje, ajde još bolji izraz, vi ste samo vođač i zabavljač, to se tako kaže, vođač i zabavljač. Ništa ona s vama ozbiljno neće, samo eto da ste tu, da drugi ljudi vide da nije baš ono sama, da nije očajnica, a ona će onda da sedi tamo na mestu gde je gužva, namerno, da bi mogla da očijuka sa drugim muškarcima koji su njoj mnogo poželjniji. Zatim, naravno, agonija se nastavlja. Vi sad mislite, ako izašla s vama i sela za sto sama, vi sad mislite da imate neke šanse. Ona je izašla, eto, što nije imala trenutno bolje rešenje. I vi pokušavate da je animirate, ona i dalje, znači, ima kiselu facu, nema smejanja, vi joj nešto pričate, ona ne gleda u vas ovako, kao sa što ja gledam u kameru, nego gleda ovako, levo, desno, gore, dole, sve zanima osim vas. Ta priča što je pričate uopšte ne zanima. Onda sad kažem, da, i čisto iz kulture. Ne pita vas ništa. Uopšte ne zanima ništa u vezi vas. I ta konverzacija, ukoliko niste do sad primetili, to je pravo mučenje. To je isto siguran dokaz da je se ne sviđate. I kad to sad to utvrdili, imate dve mogućnosti. Ili da je više ne zovete, znači da odustanete od nje, ili da razmišljate na neki drugi pozitivniji način, pogotovo ako vam je ego i sujeta, ako su vam povređeni, pa da kažete, bit ću uporan, pokazat ću joj sve svoje kvalitete, jer devojke, odnosno možda bude i momak, svejedno, oni ne padaju samo na fizički izgled, nego i na neke unutrašnje osobine. A unutrašnje osobine koje imate, to treba duže vreme da se iskaže. To ne može na prvu loptu. Tako da vi možete, imate dve varijante. Znači, ili da odustanete od te osobe i da nađete neku koju ćete se sviđati i koja će se možda i vama svideti, to bi bilo idealna kombinacija. A ako ste se baš zainatili da osvojite ovu osobu kojoj se vi ne sviđate na prvi pogled, onda treba da budete uporni pa da tražite neke prolaze, jer očigledno ne možete na glavna vrata da uđete. Morate tražiti neka sporedna. Šta to u prevodu znači? Pa to znači da malo bolje izanalizirate tu osobu, da vidite šta voli, šta ne voli, pa da probate da je se umilite na neki drugi način. Pošto nemate, recimo, za nju gledano, nemate adute fizičkog izgleda,
to ne znači da vi loše izgledate, nego ona misli, eto, da vi ne izgledate dovoljno dobro za nju, onda pokušajte da vidite šta, na šta se ona, da kažemo, pod zracima navoda loži, osim fizičkog izgleda, šta njoj treba, a to što vi imate, koji su vaši aduti koji možete da joj ponudite. Ovo smo sada govorili, koji su znaci da se ne sviđate nekoj osobi, znači da joj se fizički ne sviđate. Uglavnom se to odnosi na fizički izgled. Međutim, ako vi imate šlifa, ako ste bistri, duhoviti, vickasti, možete da nađete tu neki prolaz. Znači, nisu sve lađe potonule. Ali o tome kako zavesti nekog, kako osvojiti nekog kome se na prvi pogled i ne dopadate, to ćemo u nekom drugom videu. Za sada toliko. Ako vam je bilo ovo zanimljivo, ako mi je bilo možda nekom i od, ako je ovo bilo nekom i od koristi, lajkujte, delite video, prijavite se na moj kanal i obavezno napišite neki komentar, vaše mišljenje, vaše viđenje takvih i sličnih situacija, da razvijemo malu diskusiju, jer ću ja od vas nešto naučiti, vi od mene, od nekih trećih lica, znači razmenjujemo mišljenja i ideje. Hvala vam na pažnji i vidimo se nekom sledećom prilikom. Pozdrav!